Pozdrav za pragmatikos. Kako komentarišete citat iz Evanđelja po Jovanu glava 2 gde kaže Isus svojoj majci: što je meni do tebe ženo, još nije došao moj čas. Pa u pitanju događaj, koliko se sećam, kada je bila ona svadba u Kani Galilejskoj i kada je Isusova majka tražila od Isusa da tamo nisu imali vina dovoljno i onda je ona njega zamolila da li on može tu nešto da uredi. Razumeš? Da on reši problem. I onda je Isus rekao, nije još došao moj trenutak da ja radim te neke stvari što vi od mene očekujete, ali na kraju učinio da tamo neke bačve, to je uglavnom bilo od kamena, da se u kojima se skladištila voda, da se to pretvori u vino. E sad, mnogi će reći da je to bilo alkoholno vino. To nije bilo alkoholno vino. To je bilo puno pitanja. Da li je alkoholno vino? Pa ja sam o tome govorio, tako sad da ponavljam. Nećemo, ali koga interesuje, nek pogleda, ja sam o tome detaljno govorio.